Ja sam očekivala da vi ovde mudro i složeno izlažete, ali čuli smo šta smo čuli. Rekli ste da ste ugroženi sa 65 plus i rekli ste da mi ne nosimo maske. Ja masku neću da nosim i šta tu nije jasno? To je moja odluka. Ko je ugrožen i ko se osjeća tako, meni je zaista žao. Onda ste rekli da je Radoslav Švabić podneo ostavku. Tačno, podneo je ostavku. A vi vrlo dobro znate šta ste činili, kakve ste obstrukcije činili samo da ja ne uđem u Skupštinu. I onda je on kao nosilac liste podneo ostavku. Pa vi nam ne date mogućnost za repliku i onda ja sad moram da se nadovežem kada je odluka o rebalansu u pitanju. Ali vi ste mene zloupotrebili, sve to i ja redim. Pa ja vas nikada ne bih zloupotrebila, pa vi to znate. Nisam vas zloupotrebila ni na sramnoj odborničkoj grupi o kojoj niste rekli ni jednu jedinu reč. Baš sam sa vama imala lepu komunikaciju. Jasno, pričala sam. A u prilog tome tu je i Marko Grujić. Ja znam da režimski megafon ili režimska televizija prenosi uživo ovu skupštinu. Uglavnom, kada govore odbornici opozicije, ton je totalno nejasan i slab. Pa bih vas eto zamolila, kad već opredeljujete toliki novac, da ne spuštate reglere kad odbornici opozicije govore, ili da već jednom sredite taj video link, šta god daje, pa da to ljudi mogu da gledaju. I kad, znate, pričaju odbornici opozicije i kad pričate vi. Odluka o rebalansu budžeta drugom za ovu godinu, takva kakva jeste, pojavili su se nekakvi prihodi. Ja ću se baviti kapitalnim projektima jer je ovaj rebalans budžeta opštine jako obiman. Izgradnja fiskulturne sale u Darosavi, godina početka finansiranja 2020. Laž. Fiskulturnu salu obećavate 8 godina. Izgradnja objekta za decu ometenu u razvoju ili sa smetnjama u razvoju, godina početka finansiranja 2021. Laž. Obećavate je 6 godina. Izgradnja prihvatilišta za životinje. Godina početka finansiranja 2020. Laž. Obećavate ga 3 godine. I znate, kad navedete ovakve podatke, mada bežite uvek od analitike, pokazujete sve ono što niste radili godinama unazad. Rekonstrukcija bolnice, ljudi moji, kao da gradite Skadar na Bojani. U Kruševcu za 4 meseca sagradiše bolnicu na 12.000 metara kvadratnih. Vi volite da se izražavate u metrima kvadratnih. Znači, za 4 meseca potpuno iz temelja novu bolnicu na 12.000 kvadrata. Ali znate kako vi radite? Vi popravljate, pa prepravljate, pa sagradite bolničke sobe. Pa kad postavite vrata, onda shvatite da bolnički krevet ne može da prođe kroz ta vrata. Eto, tako vi radite. Pa onda sve to rasturite, pa napravite veća vrata da bolnički krevet može da uđe u tu bolničku sobu. Više puta sam nagovestila da ste rekonstrukcijom bolnice onemogućili prilaz pacijenata, onemogućili ste normalne uslove za rad i onih koji su zaposleni i oni koji dolaze. Ali dobro, ta moja sugestija očigledno vama ništa nije značila. Daj Bože da završite bolnicu u 2022. izbornoj, pa da je onako svečano otvarate. Ali dobro, pratit ćemo sve. Rekonstrukcija starog zdanja, godina početka finansiranja 2022. Laž. Laž. Ja vas uvek podsećam na preskonferenciju održanu 5. februara 2019. godine, na kojoj ste vi sa investitorom Radovanom Milojevićem rekli: Aranđelovčani, staro zdanje je vaše. Pa čekajte da vidimo šta je tu sad naše. I najavili za kraj marta 2019. godine početak rekonstrukcije, ulazak mašina, dopremanje materijala. Dakle, i ovo je jedna
velika laž. I postavlja se pitanje šta ste, kada je staro zdanje uradili od 2019. godine? Pa mogli ste bar skele da stavite. Pa jeste, radili ste onaj horror film Ne može se ući u trag, ko je kome šta, koliko plati, osim što znamo koliko je isplaćeno komunalnom preduzeću po stavci čišćenja i uređenja unutrašnjosti. Izgradnja trotoara u Bregalničkoj i Čegarskoj ulici, ova odluka je usvojena 2019. godine. Početak finansiranja 2021. znate, i to je laž. I to je trebalo da krene sa radovima i rekonstrukcijom 2019. godine. I tu se postavlja pitanje šta ste radili 3 godine. Sad ste krenuli sve. A imate 3 majstora koji mogu da rade, ozbiljne majstore sa vodovodnim cevima, šta ja znam sa čime. I vi ste raskopali ovde, raskopali ovde, raskopali ovde i vi više ne znate gde ste. U Bregalničkoj ulici radovi počeli 23. avgusta. Radilo se 5 dana, molim vas. 5 dana se radilo i sve je prestalo do 29. avgusta. Onda se stalo, pa se ponovo krenulo 5. ili 6. septembra, nisam sigurna u to. Eto, tako vi radite. Asfaltiranje ulica u gradu i lokalnih puteva, ja sam ova 2 kapitalna projekta spojila. Asfalt se ne jede, gospodo vladajući, svi vi koji se nalazite u toj širokoj koaliciji, tako opušteni danas na ovoj skupštini. Asfalt se ne jede. Pa smatrate li nenormalnim da je zgaziti na asfalt u 21. veku izmišljena topla voda? Sram vas bre bilo. Sramno je, poražavajuće, degradirajuće, može se reći da građane Aranđelovca, pa ja to tako vidim, podcenjujete ovim asfaltom. Opet radite isto, a na prošloj skupštini smo govorili o projektu Put do svake kuće i vi opet ne radite kako treba. Ono što je interesantno, kontaktirate nelegitimne predsednike Saveta mesnih zajednica. Oni vam kažu, imamo 3 sokaka, 1 ulicu, vi doterate taj asfalt, to se tako razvuče, podeli, vi nemate pojma gde je šta potrebno, trebamo mi iz opozicije da pravimo snimke, šta ste gde preskočili, gde ste asfaltirali 220 metara kvadratnih, pa vi ste jedina vlast u ovoj, jedina opština u ovoj Srbiji koja asfaltiranje predstavlja u metrima kvadratnim. To zvuči gabaritnije, jel? Dobro. Bukovik na 3 lokacije asfaltiran. Dobro ste prošli u Radonjićima. Dobro ste prošli u Radonjićima i dobro je što ste im asfaltirali to sokače. Ne znam, bojim se šta bi se desilo da niste. I tako dok vi asfaltirate ove ulice Aranđelovca kao da su jednosmerne, ne poštujući širinu ulice, debljinu asfalta. Doveli ste nas u situaciju da razmišljamo da je Aranđelovac opština jednosmernih ulica i biciklističkih staza. To vi radite. Šta je interesantno? Dok se vi bazirate samo na asfaltiranje, pa asfaltirate i tamo gde ne treba. Tamo gde treba vi ne asfaltirate. Ovde sipate rizlu. Negde asfalt preko asfalta. Nema tu profesionalnosti u smislu obrade postojećih rupa, kratera. Sve znamo kako radite. Ali se postavlja pitanje, kad vas na početku i pitah, jede li se asfalt? Za ovih 9 godina koliko ste novih radnih mesta otvorili, a koliko zatvorili. I dok vi tako samo asfaltirate i mislite da će ovaj narod da padne u nesvest zato što ste vi asfaltirali 3 cm asfalta i to će da odnese sad ovaj sneg koji bude došao, evo kako ljudi u susednim opštinama otvaraju radna mesta.
Akvapark u srcu Tamnave, kompleks na 4000 hektara, lokalna samouprava u Ubu. Molim? Nemojte da me prekidate, evo ja završavam. Pa znate vi, prošle 5 minuta. Jeste videli, pa 3 minuta, ali... Ne, 3, prošlo je više, skoro 10, ali... Prošlo je i prolazi vaše vreme, pa ništa. Akvapark na Ubu. To niste pravo. Otvoren Lidl u Mladenovcu. Uskoro Lidl u Lazarevcu. Koliko ste vi radnih mesta otvorili? Koliko ste zatvorili? To je pitanje koje se danas postavlja. Znamo i koliko ste zatvorili, znamo i šta ste obećali, znamo i šta niste realizovali. I ono što je interesantno, i sa ovom temom ću završiti diskusiju kada je drugi rebalans budžeta opštine u pitanju, vi ste i u ovom rebalansu zaboravili da odvojite... Zaboravili, niste vi zaboravili. Da odvojite i opredelite novac za izbore saveta mesnih zajednica. Izmene i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi koje su stupile na snagu 1. januara 2019. godine su vas obavezale kao lokalnu samoupravu da sprovedete izbore saveta mesnih zajednica do 1. juna 2019. godine. Tako da onaj dopis kao odgovor što ste poslali da to niste učinili zbog COVID-a i to je laž. 2019. nije bilo pandemije, nije bilo COVID-a. Dakle, ni u ovom rebalansu nema odvojenih sredstava za izbore saveta mesnih zajednica. Znamo ko opstruiše, ali o tome ćemo govoriti, pošto ste vi rekli da smo zakasnili sa programom, ja vas ubeđujem da nismo. Govorit ćemo kad za to dođe vreme, znate, neće, pa ne mogu ja sad sve vama da kažem pa da vi to uradite, ne dolazi u obzir. S druge strane, subvencije... Vreme, odbrnite. Pa završava. Ja opet moram. Evo, završava. Završavate i... Mogli ste takođe, ali niste hteli, da u ovom rebalansu budžeta izdvojite i subvencije za isplatu za ostalih zarada, za FEP, za Šamot, za konfekciju Rudnik, Kolektiv i tako dalje i tako dalje. Već kad ste 15 miliona odvojili za pomoć privatnim preduzetnicima, zašto ne pomognete svojim sugrađanima? Zato što je to, kažete, populistički i predlaže opozicija ili opozicioni odbornik. Ono što je poznato jeste da je opština Aranđelovac pokrenula postupak stečaja FEP-a, a ja ću vam na tu temu postaviti par pitanja. Toliko što se mene tiče o drugom rebalansu budžeta, grupa građana ga neće podržati, jer sve ovo što ste naveli od kapitalnih projekata je trebalo da se radi 2019. godine, a gde ste vi potrošili 3 godine, i o tome ćemo pričati. Ima vremena, imamo.